Njena borba je počela početkom 2022. godine i dalje traje, mi smo tu da pomognemo, dakle svi koji žele mogu da pošalju poruku na 1527 na 3030. A ono što mi planiramo da u nedelju sav prihod od ulaznica ide za nju, kao što možete videti postavili smo kutije, tako da umjesto da kupite ulaznicu vi ćete zapravo davati humanitarni prilog i eto mi ćemo sa zadovoljstvom da vas dočekamo u nedelju. Nedelja je uvijek lep dan da se posjeti muzej, tako da dođite, molim vas, u što većem broju. Daćete humanitarni prilog, naših kustosa tu da obezbede, da obiđete muzej, da uživate i sve u svemu, da provedete jedan lep dan, a da pritom i učinite nešto dobro. Maj će to jako mnogo značiti.